Aj, Marko, ostavi cigaretu pa ćeš završiti. Marko, šta je to Milica toliko strašno uradila pa ne može da dobije tu drugu šansu? Dobar dan, Ivana, tebi, dobar dan svim gledalcima. Pa već sam rekao više puta da jednostavno ne volim to, takve stvari, te duple igre, ne volim nikako. Ni u druženju, ni u prijateljstvu, ni u ljubavi, nikako. Jednostavno ne volim kad mi priča neku jednu stvar ili jednostavno prije, ni samo mene, nego pričalo je 50 i kusur ljudi pre sve me pričalo kako je zaljubljeno mene, a ovamo porukice, neke tajne i to, tako da ne želim uopšte, s takvom osobom ne želim ništa, nikakvu ni komunikaciju, ni ništa. Mislim, može nešto površno da bude, s obzirom da smo suđeni od jedne na druge svi, ali površna neka komunikacija jednostavno i to je to. Vjerojatno smatram da toj osobi možda takvom profilu ne smiješ ništa ne da kažu, povjerenje ništa, jer to može svakako da izađe neđe na neku drugu stranu, tako da to je stavi moje mišljenje. A hoćeš se složiti sa gledalcem da nije toliko ništa strašno uradila? Mislim, imamo situacije gde opraštaju se preljube na oči, tu, mislim, u sobi istoj. Pa ja se slažem, ima ljudi koji oprosti, sve je to od osobe do osobe, ali ja takve stvari nikad ne opraštam. A kamo li da ne pričam o preljubi, to mi je... Ti si konzervativan dosta. Pa jesam. Jesam, ja takve stvari nikad ne bih oprostio. Preljubi, to je meni ko oprosti, taj budala najveća. Ne postoji ta ljubav u kojoj bih ja oprostio nešto. Dobro. Milica, ajde da čujemo tebe. Ne želim da komentarišam ovo, ni ovaj profil. Što imitiraš sad, Mariju? Ne, njega sam. A, ja rekao, komentarišam, to je viralno zbog Marije bilo. Ne. A dobro, sprdeli ste kad je ušla, pa zato je rekao nju. Dobro, izvoli, Majo. Ana. Dobar dan. Tebi dobar dan gledalcima. Pa ja ne znam, stvarno što Milica ne bi dobila drugu šansu. Mislim da su svi mi ljudi grešni, evo i moj muž je napravio jednu stvar koja je onako baš za osudu jako ružna, pa sam mu ja istinski prešao preko to. Da, pa sam ja onako istinski prešao preko toga. On sad gleda moju reakciju, da li se ja smejem, ne smejem se. Ja sam stvarno to radila nikad istom merom. Ne bih uzvratila iz razloga što bi time pokazala da sam ista kao on ili još gora. Mislim da svako govori o sebi. Marko jeste neko ko je, da kažem, onako karakterno jak i ko ima te prave moralne vrednosti. I svaka čast o tome. Ja sam uvek rekla na stranu to što on malo zna nekad neke pričice. Ali ovako je stvarno kulturno vaspitan i, kako se kaže to, patrijarhalno vaspitan. Da. Prema tome, ali mislim da Milica nije to, je taj ceduljice izdao, osim da se ne znam baš što znači to konkretno. Nije ni bitno, pošto moj muž sad je oženjen čovek, ali... Mislim, ja uopšte da učim što znači to. Da, nema veze. Stavit ćemo to da je bilo avanture pre brak. Tako da bi ja Milici dala... Stvarno, Majo, jel misliš da je Milica zaslužila drugu šansu? Jer, okej, možda nije to lepo, on ima pravo da sumnja. Toliko strašno nešto, njemu nije. Pa, s obzirom na što sam ja oprostila, da ne upoređujem sad konkretno sebe, ja da sam na Markovom mestu, ako vidim da se Milica trudi i da se promenila, ja bih joj dala drugu šansu. Pogotovo što kažemo... A mislim u smislu da nećeš više takve stvari da radiš, ja bih ti dala. Ne razumijem za čem drugu šansu. On je konkretno tražila drugu šansu za neko druženje. Ovdje se priča konstantno da kroz to naše druženje, a da njoj dajem lažnu nadu. A ja više ne želim nikom da dajem lažnu nadu, tako da... Dobro, ali bili ste nekako nadumak veze. Samo što joj niste ozvaničili, tako je delovalo. Nije. Apsolutno nije. Jer rado sam htio, ja bih to... Vjerovatno ušao u tu priču, da kažem, u tu vezu, tako da nije bilo na domak veze nikako, jer sam više puta se izjasnio i rekao da neću da uđem u vezu. Malo se kosi to što ti držiš se tih nekih načela, a onda, eto, bio si sa Majom, koja je opet drugarica tvoje bivše devojke, bio si dugo sa Stanijom u vezi, koja je devojka jako liberalna, slobodnije u smislu i bavi se time, naravno, kao profesija, to je deo i profesija, recimo. Dobro. I onda je kao čudno da onda kao Milica ne zaslužuje nijednu šansu jer kao može da te izda nekad stavu. Ne razumiješ što ćeš da kažeš. Pa da, malo si liberal, malo si konzervativan, kako Maja kaže, imaš kodekse, principe i tako dalje. Da, ima, naravno. Naravno, ja sam bio, ja sam bio slobodan, ušao sam kao slobodan muškarac i slobodan sam ušao tu u vezu sa Majom, tako da ne vidim šta je tu nešto strašno.
Kaže Milica, ajde, pošto neću da produbljam. Ali kako neću da produbljaš, imaš komentar na sve i dobar ti je komentar u smislu da kažeš svoje mišljenje. Ne, neću produbljam, nego kosti se i druga stvar, priča se šta se kome šta zamera, a ne ko je koji dalje slobodan ili zauzet. Jel misliš da ti se previše zamera to? Ma naravno da se zamera, to je neki izgovor samo. A izgovor? Naravno da jeste. Pre svega ja sam postupcima njemu pokazala neke stvari i pred ceduljice i posle ceduljice. On je mnogo više znao i pre svih, izvini, mnogo više je znao i pre svih je znao šta ja osjećam prema njemu i koliko se trudim oko njega. Čak neke stvari nisam pričala ni za stolom, koliko on zna i to je to. Tako da to su sve izgovori. Ne želim uopšte više ni da podubljamo ovu temu. Svrha bila tog druženja, iskreno. Još je to karakterisano kao lažna nada, ali ovo desno ja to apsolutno ne želim. Ja to nisam rekla, to su drugi komentarisali, što smatram da drugi imaju pravo da komentarišu na koji god način to žele. Ja nijednog trenutka, čak i u ponedeljak sam rekla da ja ne smatram da je to lažna nada, niti mi jednog trenutka da lažna. Ok, hvala. Pitanje za Zolu. Zola, zašto bežiš